A jubilarno 30. izvođenje predstave Teško je reći s Bogom, Mira Gavrana u režiji Marije Barne-Lipkovski, u izvođenju putućeg pozorišta Vihor je zakazano za 17. april u Kulturnom centru Čukarica. Gošća jutarnjeg programa je glumica Nevena Ristić, koja je deo ovog teatra, deo i predstave. Dobro jutro, dobrodošla u jutarnji program. Bolje vas našli. A evo, možemo lepo i da se nadovežemo na ovu najavu festivala u Šapcu. Da, sutra ćeš... Sutra ću posjetiti festival sa Jugoslovensko dramskim pozorištem, sa predstavom Tako ako se tako čini u režiji Jagoša Marković. Da se vratimo mi na putujuće pozorište, odnosno trupu Vihor, prigodno ime u svakom slučaju. I kuda je taj Vihor sve prošao do sada? Pa ovo je sada treća godina kako Vihor živi i krči svoj put lagano. Prošli smo u tih 30 gradova, smo uračunali i evropske gradove. Imali smo tu radost da smo kao najmlađi srpski teatar pozvani na međunarodni festival u Pragu. To se dešavalo, odigravalo prošle godine na 7. Gavran Festu. I tamo smo igrali ovu predstavu o kojoj govorimo. Tako da to je bilo nekako značajno da je prvi put srpski teatar gostovao na tom međunarodnom festivalu. I vaši mediji su to tada ispratili. Kasnije usledio Pariz, ali pored tih evropskih i velikih zvučnih, hajde da kažem, gostovanja, ipak je nama primarna ideja gostovanja unutar naše zemlje. Je li ideja upravo to da oživite neke centre kulture koji pa možda i nemaju sadržaja ili nemaju dovoljno sadržaja? Ja mogu da kažem sada sa iskustvom ovim dosadašnjim da postoje manja mesta u našoj zemlji koja vape za pozorištem i toliko su ljudi radosni kada im dođe kvalitetna predstava. Mi imamo veću borbu sa tim da ljudi misle da dolazi tezga. Ja se stvarno izvinjam na tom izrazu. Ali ne, ovo je zaista pozorište u kome se mi trudimo da imamo sve aspekte kao i profesionalne institucije. Bez obzira na činjenicu da nemate svoju scenu. Da, ne. U tom smislu je možda vama to i dodatni motiv, to je negde i suština vaše trupe, ali i možda i otežavajuća okolnost. Kako se sastajete? Kako vežbate? Kako to uopšte uspete da uskladite sa svojim ostalim obavezama u pozorištima u kojima igrate? Važno je pre svega ljubav prema tome da bi to moglo da opstane. I Bogu hvala da još uvek postoji i da raste sve više i više. Početci naši jesu bili da smo mi po parkovima grada Beograda vežbali i okupljali se po svim mogućim stanovima i gde god smo mogli. Ali sada, kao direktor tog pozorišta, mogu da kažem da sad imamo svoj prostor za probe, imamo svoj prostor kao fundus za scenografiju i kostime koji se nalazi na Banovom brdu. I oplemenili smo sad svim tim našim fotografijama sa putovanja, nagradama do sada osvojenim sa predstavama. Tako da počinje lagano da živi taj naš... To više i ne ostavlja utisak nekog kratkoročnog projekta. A kakvu ekipu je direktor okupio? Direktor? Pa u suštini ja sam se trudila i ideja jeste bila da to bude priča o našoj generaciji. Bila je potreba za prostorom, da se nađe prostor da će naša generacija da kaže nešto svoje i mislim da imamo puno toga da kažemo. Ne kažem da su to ispravne stvari, najpametnije i najmudrije, ne, i mi učimo. Ali su generacijske. Da, generacijske, ali stvar je u tome da, s obzirom da jeste to što je tužna priča trenutno naše zemlje, da postoji zabrana zapošljavanja, i ove godine sam čula da je takva, nema kukanja, nego nešto same moramo da napravimo. Ja nisam pokretač ove, nije ovo jedina nezavisna trupa. Postoji još puno koji su se i pre i posle nas pokretali. Podržavamo se međusobno, krčimo taj put, ima smisla i živimo, ljubimo i radimo to. Naravno, radimo i ostalim institucijama, imamo poštovanje prema njima, naravno. Ali to je jedna mala, tiha borba nezavisne scene. Kakve su sve predstave obeležile vaš mali putujući teatar? Konkretno ova predstava ima i elemente komedije. Da, da. Ovo je melodramski tekst. Međutim, Miro Gavran, poznavaoci Mire Gavrana znaju da on vrlo jednostavno i jasno piše. To je govorljiv tekst, jako životan, a ovde se govori o mladom bračnom paru koji se bori sa sadašnjim sistemom brzog života i nekako odlaže svoje odluke, jel te, životne.
I onda nemanje hrabrosti da zgrabi život u svoje ruke i stalno kukanje kad će deca, kad će posao, kad će stan i sve ostalo. Onda počinje sve u tom... Sa tim bar može svako da se identifikuje. Jako se identifikuje i mi smo se identifikovali. I nekako je bilo, daj Bože, dosta na sve na sceni, ne da prenosimo u život. Ali ljudi prepoznaju to kao komediju, ali to je ona, ona je malo gorak osmeh i uživaju u njoj, zaista. To je svojevrsna terapija. Da. Imamo takođe i drugu predstavu, malo ozbiljniji komad u smislu da je dramski tekst u pitanju. Duo drama, ona najviše je forsiramo na festivalima, zaista jeste takav koncept kamerni. O priči o Sari Bernari i Leonori Duze. A zatim treći se sada radi i ako Bog da, biće premijera u junu. To je, opet je tekst Mire Gavrana. U kome igramo Bojan Dimitrijević i ja, zove se Lutka i obavestit ću vas na vreme. I bit ćete radoviđeni gosti. Ja vam želim još mnogo uspeha, putovanja, gostovanja na različitim festivalima, pa i kod nas, po inostranstvu, zašto da ne. Tako je. Velike su scene, prestiž je, ali i da što više ustanova kulture oživite i pokrenete, pa da nekako slede vaš primer. Eto tako. Dakle, da ponovimo, 17. april u Kulturnom centru Čukarica. Tako, u 8 sati. 30. izvođenje. Tako je, 30. Hvala još jednom što si bila gošća jutarnjeg programa. Hvala vama na pozornosti.